I veliki pozdrav svima i dobrodošli u jedan moj novi video. Iskreno se nadam da ste dobro, što vam od srca želim. Izabrao sam dakle ovu temu kao što ste vidjeli i ostavit ću dakle tačnu minutažu odakle kreće dakle tema dakle na koju ste kliknuli. A sada dakle pošto sam prošlog puta zaboravio nešto i uvek moram da pravim ovaj podsjetnik. I prošlog puta sam imao podsjetnik, ali kako sam tu uspio da ne kažem, to je ono stvarno da se čovjek čudi. Što je bitno? U videu kako do posla u Švajcarskoj ili šta ja znam, zaboravih skroz da kažem za naše drugare koji žive i rade ovde, a koji trenutno kubure dakle sa traženjem posla, jednostavno dakle su ostali bez posla ili su došli ovde pre možda godinu dana, 5, 6, 7, 8 meseci, nebitno i nikako do tog posla. Sad dakle postoji agencija koja se bavi otprilike dakle mystery shopping. Šta to znači? Dakle, povremeno oni imaju poslove, ostavit ću dakle link od te agencije za vas, drugare koji živite, radite ovde. Od te agencije, dakle, u opisu ovog videa, pa se njima javite ako vas to zanima, a dakle ima puno benefita, objasnit ću dakle kratko o čemu se radi. Dakle, oni traže non stop dakle ljude koji će da rade na njihovim nekim mini projektima. U suštini, dakle, vi ste taj koji ćete otići prvo na neku kratku teoriju i tamo vam lepo objasne šta je vaš zadatak, dakle od A do Š, dakle i debil bi ukapirao, znači a kamoli neko ko je došao ovde. I recimo, na primer, postoji neka osiguravajuća kompanija i sada ta kompanija angažuje ovu agenciju za mystery shopping i dakle da bi proverili svoje zaposlene kako oni rade, da li zabušavaju ili slično. I vi naravno dakle odete tamo, predstavite se kao klijent, ali vi ste taj mister klijent. Dakle, oni ne znaju da vi niste pravi klijent i vi dobijete dakle, neki upitnik koji ćete na kraju kada završite taj posao da popunite i možete zaraditi otprilike dakle, nekih 300 franaka, što i nije malo, a nije ni puno, mislim naravno za švajcarske uslove. Sad, dakle, ono što je bitno, dakle, da ne bi ono, recimo, mame koje čuvaju decu u kući, pa ili neko, kažem, iz te situacije da onako pada u neki blagi očaj, jer da se razumemo, kad dođete ovde, dakle, nije baš tako lako do posla, a eto, dakle, ovako možete i da sretnete, dakle, neke druge ljude, da razmenite, dakle, i malo iskustvo sa njima, kako, šta, dakle, ima i mnoge slične agencije ovoj, ali ova najviše plaća, dakle, radi čini mi se u svim kantonima, kada je reč u Švajcarskoj, i tako da možete, eto recimo, da sebi malo pomognete i da jednostavno vratite neko samopouzdanje. Dakle, traže non stop ljude, tako da obavezno proverite, nemojte da me pitate, dakle, možete mi pošaljite mail ako vam nešto nije jasno, ali mislim da sam sve lepo objasnio i da ćete vidjeti, dakle, kada otvorite taj link, kako i šta i kako da ih kontaktirate. Sad, dakle, druga stvar, dečko mi se javio putem Facebooka, da je kreirao stranicu za naše ljude ovde, koja otprilike, dakle, ima, da kažem, taj cilj, kao što, dakle, i moj YouTube kanal, da se okupimo svi ovde, da nekoga koga, recimo, zanima nešto više o Švajcarskoj, da sazna nešto više, da u komentarima, dakle, ostavite, dakle, i vaše iskustva, vi koji živite, radite ovde, nešto drugačije, jer ja ne mogu da stignem u svakom videu da sve kažem, a svaki video pravim tematski i ne mogu non stop da se vraćam na neke detalje, zbog toga, dakle, služi i YouTube kanal. Ostavit ću, dakle, tu kako se zove Facebook stranica, ona je u začetku i dečko mi je rekao da postoje neke druge koje su apsolutno neaktivne, a ovo bi poslužilo, dakle, da se mi koji živimo, radimo ovde, okupimo, razminimo neka iskustva i jednostavno, dakle, to može da pomogne ljudima koji razmišljaju da dođu da žive i rade ovde. Dakle, to je što se tiče, dakle, mene, a sad prelazimo na temu. Kada je reč uopšte o nezaposlenosti, ono što sam na početku rekao za ovu agenciju, za naše ljude, dakle, koji kubure sa tim, jedna velika i pozitivna stvar koju bi svako trebalo da zna o Švajcarskoj jeste da ona maksimalno vodi računa o svojim građanima koji ne svojom krivicom ostanu bez posla. Ja sam to podelio, dakle, u dve kategorije, samo da kažem, dakle, da ovaj sistem funkcioniše tako što svi mi plaćamo, dakle, neka osiguranja, neke penzione fondove i to je, dakle, jedan zatvoreni krug gde, recimo, neko ko sutradan ostane bez posla, dakle, ne bude na ulici i primaće, dakle, maksimalno 2 godine, 20%, dakle, umanjenu svoju platu koju je primao
ako rade recimo 2 godine, dakle minimalno ovde. I sad to da kažemo, ostavit ću, dakle, pošto bilo je, dakle, komentara i slučajeva, ostavit ću link od toga, dakle, da neko ko želi malo više da sazna o tome i šta i kako, dakle, brzo objašnjam. Dakle, bilo je komentara, dakle, ljudi koji kažu, ja živim ovde 40 godina, a ti si juče došao i lupaš ovde gluposti i širiš dezinformacije. Dragi ljudi, dakle, postoji ch.ch website, dakle, koji je na federalnom nivou, i sad nekoga koga zanima biro za zapošljavanje ovde, naravno, dakle, da oni imaju tamo taj odsek. I sad kako vi kliknete na tu stranicu, oni vam kažu, otiđite na stranicu kantona. Dakle, svaki kanton ima svoju zvaničnu web stranicu. I vas opet zanima, dakle, biro za zapošljavanje, dakle, vi ćete sa tog kantonalnog web sajta, dakle, oni će vas odvesti na opštinski web sajt, dakle, gde ste vi ovde prijavljeni, a sa tog opštinskog web sajta oni će vas odvesti, dakle, direktno na sajt biroa za zapošljavanje. Sve je transparentno u Švajcarskoj, dakle, i tamo postoje, dakle, zakoni, šta vam pripada, koliko vam pripada i šta kako. To su, dakle, neki kalkulatori i neke tablice i sad, dakle, oni godine računaju, naravno, kroz dane, koliko ima pravo, odnosno šta je radio ovde, koliko je radio, da ja ne bih ulazio u tehničke detalje, ali da stavim, dakle, jedan highlight na ovu državu, kako ona rešava, dakle, slučaj, dakle, ako ste ne svojom krivicom ostali bez posla. Tako da te urbane legende, čuo sam, ovo je rekao ovo, ovo je rekao ono, pa, znači, ako je neko ovde živao 40 godina i ako ja ostavim link ka tome koji vodi direktno i kaže ono što sam ja rekao u videu, ja stičem utisak da nikoga ne vređam, rekao da je ta neka osoba možda provela 40 godina u podrumu, dakle, ovde, mislim, ne razumem priču. I moj savjet, dakle, je za sve koji žive, rade ovde, koji su u skorije vreme došli, kako sam rekao, dakle, ovaj put, svako ko je prijavljen za svaki problem koji ima ovde, dakle, prvo da konsultuje, dakle, opštinski web sajt, dakle, u opštini gde je prijavljen, i ako mu dalje nešto nije jasno, onda može da zakaže sastanak, dakle, sa ljudima tamo, i da jednostavno sazna sve detalje, da ne bi bilo čula, rekla, kazala, pa tu dođe neki pogrešne informacije. Dakle, ja sam jednom samo to uradio, poslušao nekog, tako da sam tek prošle godine ispeglao, dakle, najgluplju glupost koju sam mogao da napravim ovde, a kao ja ću sad nešto na svoju ruku. To se tako ne radi. Prvi slučaj, dakle, vi ste, dakle, došli ovde, 5-6 meseci provjerili, dakle, niste našli nikakav posao, vi ste mogli da se od prvog dana, dakle, prijavite birovu za nezaposlene, to se kod nas ovde kaže šomaž, i oni vam dodele savjetnika koji će da vas vodi i da vas orijentiše, dakle, što se tiče traženja poslova ovde. Sad, što je najbitnije, naravno, dakle, oni će da vas aktiviraju da vi tražite aktivno vaš posao, a ne da oni to rade umesto vas. Oni vam ne garantuju da će vam naći posao. Dakle, vi u najgorem slučaju, ako ne nađete posao, dakle, vi imate pravo na taj šomaž i na tog savjetnika 2 godine. Nakon toga, dakle, ne bih da sam uničio koši. Ali 2 godine, dakle, to je jako dug vremenski period, dakle, i ko ne nađe posao za to vreme, dakle, mislim, stvarno nek se zapita gde je problem. Dakle, vi ste, dakle, u obavezi da svakog meseca imate sastanak sa vašim savjetnikom. On će vam dati, dakle, jednu listu ili ćete dobiti putem pošte na vašu kućnu adresu da popunite, dakle, da ste vi aktivno tražili posao, da kažete da ste možda zvali nekog telefonom, da ste aplicirali preko nekog web sajta, da ste pokucali na nečija vrata, da kažete, evo, dobar dan, ja tražim posao, jel ima neko slobodno mesto. Dakle, to su sve neki načini i to je, dakle, vaša obaveza da to mesečno predajete, dakle, vašem savjetniku. Ili šaljete, dakle, poštom, sve jedno. I najbitnije da vam ova država omogućuje besplatno školovanje, doškolovavanje. Odnosno, ako vam jezik ne ide od ruke, oni vam daju besplatno, dakle, kurseve stranog jezika, recimo u mom kantonu Vo, ja sam tako profitirao sa 3-4 kursa, 2 puta sam bio na nekim ubrzanim kursevima francuskog, nešto sam neke diplome, da kažem, to je neki sertifikate dobio ovde besplatno, jer sve to toliko jako košta da vi da izvadite iz vašeg džepa, a tek ste došli ovde, to je onako finansijski pa skoro nemoguće. I, dakle, naravno, postoje i penali, dakle, ako
vi se ne javite vašem savjetniku, ako vam on da recimo neki oglas, a vi niste aplicirali, niste ni pozvali, niti bilo što, jednostavno nas briga, onda kad oni utvrde da jednostavno niste ispoštovali tu njihovu mogućnost, dakle, ali mislim ko to može da uradi, a traži posao, a stalo mu je da nađe posao, dakle, oni vas jednostavno liše te privilegije da i dalje koristite usluge ove države po tom pitanju. Podvlačim, dakle, oni nisu dužni da vam nađu posao, dakle, oni samo mogu da vas orijentišu, da vam pomognu i da vam nađu neke oglase, a sad to zavisi od vas ako će taj poslodavac da vas primi. To je bitno. Druga stvar, drugi slučaj je, recimo, vi ste radili ovde određeni vremenski period, kažem, opet neću da upadam u zamku da mi neko ovde meri svaku reč pa da kaže da to nije tako, dakle, ima link gde tamo jasno piše da koliko, dakle, vremenski da bi trebalo ovde da radite, a recimo minimum je 2 godine otprilike, da bi stekli, dakle, to pravo da vas država finansira ako ste ne svojom krivicom ostali bez posla. Dakle, biro za zapošljavanje, dakle, ti penzioni fondovi, dakle, tu uskrču vama u pomoć i sva je ova ista procedura, dakle, dobijete savjetnika, u obavezi ste da redovno tražite posao, da to potvrdite i vašem savjetniku, odnosno birovu za zapošljavanje i, dakle, penali su apsolutno isti. To je najgore što može da se desi u ovom slučaju da se vi igrate sa tim i da jednostavno izgubite pravo da primate tu novčanu nadoknadu koja vam sleduje od ove države. Jer, kažem, svi mi ovde izdvajamo iz svog džepa, za ne daj Bože nas samih, a i da budemo i solidarni, dakle, prema ljudima koji jednostavno, ne svojom krivicom, dakle, ponovit ću ovo 550 puta, ostanu bez posla. To su, dakle, kažem, jako super i wow stvari, dakle, da se ne demotivišete, da ne ostanete na ulici bez dinara. Ako se, dakle, aktivan, da kažem, registrovan član, ajde da kažem, ovo je biroa za nezaposlene ovde, imate, dakle, neke povlastice što se tiče, recimo, banalan primjer, ako želite da uplatite članarinu za teretanu, dakle, tamo ima taj biro za zapošljavanje, dakle, sklapa ugovore sa nekim određenim agencijama, recimo kao što je tipa teretana, imate za toliko umanjenu članarinu, ako želite odete u bioskop, karta, dakle, košta manje, karta za bazen i tako dalje i tako dalje. Dakle, postoje, dakle, neke povlastice, čisto da se ne demotivišete na sad ste očajni, nemate posao, pa još treba da platite a plata vam je već umanjena, treba platiti ovo, treba platiti ono, dakle, i sad postoji, dakle, tu niz mnogih stvari kako je to regulisano, ali to je sad mnogo opširno i mnogo detaljno i kako ćete vi, ako ne radite, da prijavite porez ovde i kako šta i koje su to olakšice, šta se podrazumeva pod tim, to sad, dakle, apsolutno nije tema ovog videa. Još jedna stvar, dakle, i još jedna stvar, što se tiče ljudi koji imaju evropski pasoš, to je pasoš Evropske unije, kada dođu ovde dobili su posao i sad takođe oni upadaju u zavisnosti od ugovora sa kompanijom kakav su sklopili i oni, dakle, upadaju u taj sistem tog penzionog fonda da, recimo, nakon 2 godine imaju, dakle, pravo na novčanu nadoknadu i naravno, dakle, 2 godine mogu takođe da koriste usluge, dakle, biroa za zapošljavanje, odnosno šomaža u našem slučaju, ili ORP, odnosno kancelarije, to jest regionalne kancelarije za traženje posla, dakle, onako grubo prevedeno. Jedna moja drugarica, dakle, koja je bila sa mnom na tim kursevima, dakle, koja je došla iz Poljske, tako smo se upoznali na tom kursu francuskog i ona je radila određeno vreme ovde, pa je ostala na taj šomaž, na biro za zapošljavanje, dakle, i nikako da nađe taj drugi posao. I sad njoj vreme lagano joj ističe i nikako da nađe ništa, apsolutno, i sad po isteku tog prava da koristite usluge, dakle, biroa za zapošljavanje ili jednostavno tog penzionog fonda, da dobijete, dakle, tu neku novčanu nadoknadu iz tog jednog osiguranja. Njoj su bili dani odbrojani i ona je morala da se vrati u Poljsku. Međutim, dugogodišnji dečko, iako možda nisu ni planirali da se venčaju, koji, dakle, ima radnu i boravišnu vizu ovdje, a takođe isto Poljak,
Oni su ljudi samo ubrzali svoje venčanje, tako da je ona na svu sreću moja, dakle, ostala koja je ona toliko pozitivna osoba koju obožavam da se družim sa njom i sad da se i porodično družimo. Tako da eto, otprilike, dakle, to su neke, da kažem, jako pozitivne stvari što se tiče Švajcarske. Svako ko mi je predlagao, da kažem, i neke mane ove države, ja sad jedinu paralelu koju bi ja mogao da pravim, ne znam, nešto tipa Italija, tipa Nemačka, tipa Monte Carlo, gde sam ja onako, da kažem, imao neke iskustva. Švajcarska mu ovde dođe, dakle, kao strašno, dobro, najsavršenije urađena država. Da pravim paralelu između Srbije i Švajcarske, dakle, koje su prednosti Srbije odnosno na Švajcarsku, to bi bilo 1, 2, 3, aha, nemam ništa da kažem. Dakle, kogo traži mane, kogo traži ne znam ja šta, ko vidi samo negativno u bilo čemu, dakle, ni sveta Švajcarska mu neće biti od pomoći. Dakle, ja se isključivo fokusiram na pozitivne mogućnosti ove države i ne bih želeo, dakle, da zapadam u neke depresije, tipa ja sam ovde stranac, pa me sad Švajcarci posmatraju na ovakav ili na ovakav način. Svi smo mi jedni drugima egzotika, zato smo, dakle, da kažem, u neku ruku i različiti i zato postoje, dakle, različitost. Svaka osoba je individua za sebe. Generalizovati, dakle, jednu državu, jedan narod, to bi stvarno bilo glupo, jer u svakom žitu ima i kukolja. Nekad se desi da taj kukolj bude malo glasniji, pa se onda prave neki stereotipi ovako i onako. Iskreno da budem sa vama, ja sam ovde najveće uvrede doživeo upravo od stranaca koji žive i rade u Švajcarskoj, nikad nijednog Švajcarca. Tako da, dragi moji, predlažite teme. Ja sam izabrao ovu temu, znam da će neko da se ljuti što opet snimam u sobi, odnosno u svom birovu ovde u kući. Jednostavno, dakle, vreme me strašno gazi i posao i sve živo, tako da eto, obavezno posetite, dakle, tu web Facebook stranicu. Ja sam bio oduševljen da je čovjek prepoznao, da kažem, i moju ovde ideju. Dragi drugari koji živite, radite ovde, još jednom vas pozivam, dakle, da podelite svoje iskustva u komentarima, jer vidim da ljudi čitaju. Ja vam želim svako dobro, ostanite uvek pozitivni, a mi se vidimo u nekom drugom videu. Ćao!